Meni je jako važno da Basara prosto kaže dve, tri reči o konceptualnom umetniku i performeru koji nedavno preminuo, Eri Milivojeviću, koji se inače zvao Slobodan, ali nije voleo da ga zovu Slobodane. E, da, Era Veseli je jedan od glavnih junaka, ne samo ove knjige, to je moj stari drug iz Užica. Čudesna ličnost, konceptualista, da, ali ona priča, naterao sam ga je 87. mislim godine, u Bajnoj Bašti je to bilo, da proverim, da ipak vlada figurativo, naterao mi je tog patulja, ko me jedna noga polako se razvija. Redko on izlazio, ja nijem nešto više, ne izlazio mnogo i raspitivao sam se kako da, jer mobil nije imao, gluvi je bio na fiksni, ako i čuje, rečuješ ti njega, nije on tebe, da mu to nekako nađem ga, da mu odnesem tu knjigu, međutim, posle nekoliko dana zovem na Šijan, kaže, Era je umro. Konceptualistički je vrlo, nije korona, znači, našli su ga samo na krevetu, najverovatnije bolova od srca da je to uzrok smrti, tipično konceptualistički, ja sam napisao da mene bi začudilo, od fotoaparata se nikad nije razdvajao da je slikao kako umire. Trebalo bi pretražiti memoriju tog fotoaparata. Eto, primjer kako jedan čovjek koji je zapravo sve smislio što je postojalo ovde, što je imalo smisla u srpskom konceptualizmu, on je to prvi počeo, evo Marina Abramović, koja je inače pomažnjavala neke njegove ideje, to mi je on pričao lično, svetski poznata zvezda, doduše umalo omakla se, bila je opasnosti da je moj junak uradi jednu sodomističku radnju. Nemam ništa protiv toga. Čovjek je bio potpuno, na primjer, nezainteresovan za poklanjao je svoje radove, ljudi mu turali, gurali pare u džep u Zagrebu, mislim da sam tu i bio, već evo da delio je to. Čovjek čije ceo život, san, umetničko delo i ceo život kao performans, i pritom je sjajno pisao, obično bi ga čiti svojih performansa napisao neko objašnjenje, jer to mora da se čoveče, nemoj ovde da lepiš ogledala selotepom, sedi pa piši vremen. Ma kaj to? To je samo pomoćna radnja za selepljenje selotepom. Imao je tu interesantnih stvari, nekakav, ali konceptualizam, ja ne držim mnogo od toga, čak ne do slikarstva, mada ovde traktati o slikarstvu su i u Lestvici užase i kontraendorfinu. Eto tako, jedan sjajan lik koji je potpuno anonimno umro, ne baš anonimno, znali, svi koji su trebali znali da on postoji, ali prosto nije se, konceptualista se nije uklapao u koncept srpske kulture.